I veliki pozdrav, dragi moji vukovci, dobrodošli na YouTube kanal Profa. Ja sam krenuo u školu i danas nam je Secret Santa Day. Tačnije, pre nekoliko dana smo izvlačili parove koji će kome da bude tajni Deda Mraz, pa ćemo danas te poklone da podelimo. Ako ne znate šta je Secret Santa, evo ja ću vam objasniti u sljedećem videu, jer ćemo da prvo vam pokažemo kako smo izvlačili te parove tajne, a poslije ćete da vidite kako smo podelili. Ja sam poneo jednu kapicu da danas podelimo poklone, tako da brzo ostanite uz ovaj kanal, subscribeujte se i komentarišite ako vam se ovo svidjelo. Pozdrav! Znači ovako, sad sam naravno napravio jedan problem, nisam htio da izlačite i dečaki i devojčice u stvorene. Pravila igre su sljedeće, sedi i čuti. Znači pravila igre su sljedeće. Svako od vas će da izvuče jedan papir. Ovi koji nisu tu, čuli smo da ćete vi izvucite za njih. Oni koji nisu se javili, a nisu tu, za njih će ostati papirička dođa. Znači svako će imati kome da napravi poklon. Neću nam da kažem kupi. Molim vas, Kaplareviću, znači nema potrebe za trošku veliku. Što se tiče poklona, molim vas. Budite malo kreativni, smislite nešto, nekad i lepa poruka i čestitka je sasvim dovoljna. Znači ovo je za novu godinu čestitka ili pokloniti znak pažnje. Znak pažnje može da bude i lepa reč i te bananice, ne mora da bude ne znam šta. Smislite, kad budete izvukli osobu, razmislite malo o toj osobi šta je za nju interesantno i šta bi... Znači, počeo sam za spremio. Malo je čuo. A ja ću mirati. Znači, razmislite o toj osobi šta bi njoj bilo interesantno, pa na taj način oblikujte novogodišnji poklon. Ok? Moje ime je takođe unutra. Što znači da učestvujem i ja u ovom Secret Santa. U redu, neko će od mene da dobije nešto, a ja se da... Ja još nisam završio. Nisam završio, Pavlović. Možete da kažete to što ste ovaj biti. Kada budete izvukli, ja vas molim za sada, nemojte da otkrivate. Znači, Secret Santa je tajni Deda Mraz. Nemojte da otkrivate. Poklon kada budete smislili, daćete meni. U redu, znači ja ću da budem taj Santa koji ću da podeli. Dogovorit ćemo dan, a to će najverovatnije biti onaj posljednji dan u školske godine, okej? Znači ću tu napravimo neku prostoricu kao i uvijek, pa ću ja da podelim. Stavit ću to sve u jednu novogodišnju kesu. Samo na poklonu nalepite za koga je. Nemojte od koga je, nego za koga je. A vi kada podelimo poklone tog posljednjeg dana, onda možete, ako želite, da kažete da je to bilo od vas. U redu? Ajmo da napravimo malo da to stvarno se neko iznenadi, a ne da kažete, e, ja sam tebe izvukla, kupit ću ti svesku. I onda od toga izađe, nema ništa. U redu? Jesmo se dogovorili? Ja znam da ćete vjerojatno izvući neko od vas i nekog svog dobrog drugara, kome ćete reći da ste to bili vi, ali aj bar malo tu tajnu sačuvajte dok ne podelimo poklone, a kad ja podelim poklon za Žiku, za Peru, za Lazu, vi onda kažete, ej, to je bilo od mene, srećno vam bolje, okej? Ej, i ajmo redim sad, brzo, ajde da vam. Znači, nemojte da otkrivate, molim vas. Makar ni drugarima nemojte da otkrivate, jer će naravno vi ste stare, dobre, odmačve. Odmah ćete to da... Jel ti rekao ga si izvukao? Jel ti rekao ga si izvukao? Žiku! Na svakom od papirića pišu Žiku! E, ja sam neku redu! I sad šta ste izvukali? Jao! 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 Ajde, sajte se, sve se, ti izvukali gore. Ti se! Dobro. Dobro.
Za koga još nismo izlačili, jedno još četiri. Teodora, Teodora. Dalje, Teodora. Što može? Ne sviđa. A svima si pokazati. Pa pacu si papirić sa imenom tu. I sigurno. Dobro, je to to, okej? Lovili si, jesu svi zadovoljni s svojim stvarima. Dobro. E, mire zadovoljni, posebno. Znači, još jedno na poroj. Imate do kraja nedelje fore. Znači, slobodno mi donesite, ja ću da stavim to, samo zalepite ime, ja ću da stavim u neku kesu. Kad se budemo vidjeli 21. ili možda da pred dnevi dogovorit ćemo se kad, ja ću svima da podelim koje što dobijam, pa vi posle obalodanite koje kome je bio Secret Santa, okej? Naravno, svi istrpljali, naravno, i dečaci, oni su sve istrpljali neki komentar. Ovo je za Leo. Ne, to je Leo. A ne, to je Leo, da. Pa znam da ja, ali ja ne znam kome treba da dam. Pa piše unutra, u kesu. Gdje, u kesu? Sam znao od koga je. Kaća, ovo je za sporta. Su... Sporta. Vi naravno, posle ne krijete, hvala Bogu, evo za Vladu. Jo, Vlado, šta li ovo? Vladu! Možete da otvorite, evo idemo reći. Ovo je... Ovo je za minu. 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 Ovo je za minu.
Nije bilo uopšte potrebno trošiti novac i
niti bilo šta, dovoljno je bilo čestica. Ali evo, ja sad sam dobio, evo. Hvala, Nađo, puno. Kako si uvokljeno? Naše, dovoljno. Ništa drugari. Mi ćemo da... Ajde, volit ću se nam što smo da radimo još, moram malo da platim, malo popričamo. Ovo ćete jedno čestiti, da znamo bavim da snimu. Sve samo ne znamo. Ovo ćete jedno, ja ću da radim. Čestitajte novu godinu svima. To će nam biti video poslednji, ajde, može. Ajde, 3, 4, sad. Eto, super.